Dobar dan, sa mnom je Irena Radojević, Kalivitina najnovija Zlatna palma iz Srbije. Izjavili ste tokom prethodnog intervjua da u početku nije bilo lako kad ste počinjali da se bavite ovim poslom. Šta je to sad ovako s perspektive gledajući unazad, šta je to što je bilo možda najteže i što biste mogli da poručite mladima s vašim iskustvom, tako reći da im uštedite vreme? Koji bi savjet dali njima da mi možda olakšite malo te neke početke? Pa rekla bi da je najvažnije da žele nešto. Znači, kada im je nešto očajno važno. Kad ne žele prosto da žive bez ostvarenja tog njihovog cilja. Iako su još i voljni da odrade potreban posao za ostvarenje tog cilja, sve ostalo se dodaje. Znači, počinju kao magnet da privlače situacije, ljude, sve što je potrebno za ostvarenje tog njihovog važnog cilja. Kao što je jedan pametan čovjek rekao, nikad ti se ne daje želja i da se ne daje i mogućnost da tu želju, ukoliko ti je toliko važno, da ostvariš. Da li bi mogli paralelu jednu da napravite kako ste gradili mrežu u prvoj godini svojeg rada, a kako to izgleda sad, nakon toliko vremena? Kako da ne, to je ogromna razlika. Tada sam samo želela jer sam osjetila da je to nešto jako dobro. Prosto sam pipala u mraku, a sada radim to potpuno svesno. Svaki korak radim koristeći sistem potpuno svesno. Znači, sistem je u svakom slučaju potreban. Znači, ne može čovjek da uzme da radi bez nekog sistematskog programa ili bez... Naravno, pola. Znači, želja, odnosno cilj, odnosno vizija i tehnika. Srećom, tehnika je data u potpunosti i veoma jednostavno. U kojoj meri bi uporedili, znači, tehnički deo i tu neku podršku i entuzijazam koji postoji u osobi, recimo, da li je 50-50%, koji je odnos tih snaga, tako reći? Pa, jedan bez drugoga ne mogu. Znate kako kažu, meni se to mnogo sviđa ta izreka, kaže, magnet stoji pravo i uopšte se ne sekira da će čiode da se nalepe na njega. Znači, sličnog privlači. Ako ja znam tačno šta hoću, nema dalje brige. Da li postoji neka formula kako ljude možemo motivisati, kako možemo da ih navedemo na taj put koji oni sami žele da pronađu, ali im je možda teže da ga pronađu sami? Meni zapravo zato se sviđa toliko California Fitness, što tu pored profesionalnosti neophodan i taj humani element. Znači, u Kaliviti pre profita je čovek. Ja sam uvek, i kad sam bila dete, veoma su me interesovali ljudi, dakle ljudske sudbine. I tada sam uživala u tome da slušam ljudske priče. Razlika je da ljudima mogu prosto u svim njihovim problemima da ponudim rešenje. Znači, jako je važno ne slušati ljude, nego poslušati i razumeti ljude i umeti im ponuditi rešenje. Ja mogu samo da ih kratkoročno da motivišem. Oni moraju u sebi da pronađu svoju motivaciju. Da li postoji osoba koja je više predodređena za ovaj naš posao u odnosu na neke ostale? Znači, da li postoje neke predispozicije u određenim ljudima koje ih čine više prilagodnijim za ovu vrstu posla? Kako da ne? Glavna razlika između ljudi koji mogu da budu veoma brzo, veoma uspešni i koji mogu samo kasnije je to da li ti ljudi vole sebe, jer samim tim mogu da vole i druge ljude. Znači, vama pretpostavljam da je to već svakako i posao i zadovoljstvo, to jest način života. Jeste. Kada volite druge ljude, onda to više nije posao. To je način života. I uživam u tome, verujte mi. Uzrast u vašem učinku u poslednjih pola godine i, da kažemo, godinu dana,
Čime to može da se objasni? Vi ste i prethodno naravno bili uspešni, ali ovdje tačno se vidi jedan skok i jedna tendencija. Šta se tu desilo? Znate, ja sam uvek imala viziju da će me proglasiti na letnjem kampu Zlatnom palmom. Nekako prošle jeseni, znači 93. godine u jeseni su se stekli porodični uslovi, lični uslovi kod mene. I onda sam pozvala moje saradnike, glavne moje saradnike, i rekla sam im to. I pitala sam ih da li žele da sada napravimo do kraja maja meseca Zlatnu palmu. I njima su zasijali oči. I onda smo mi krenuli, prosto tako. Vi ste sad ovdje i da niste u ovoj poziciji, da se ne bavite ovim poslom, kako bi sad izgledao vaš život? Sasvim drugačije i mnogo obično. Vidite, ja sam učila 20 godina da budem dobar radnik. I ja jesam bila dobar dečji stomatolog. Ali nigde nikome nije učio kako da budem uspešna, kako da pomognem drugim ljudima da budu uspešni. A uvek sam želela, još i kao mlada, i smatrala sam da zato smo na ovoj zemlji da posle sebe ostavimo jednu bolju situaciju. Samo nisam znala kako. A sa Calivitom, tadašnjim California Fitness, prvo sam se srela sa, tako da kažem, prevoznim sredstvom sa kojim to čovjek može da uradi lakše nego bilo sa čim. Koji trenutak bi rekli kao najteži u svojoj karijeri i na koji način ste ga prebrodili? Pa bilo je puno teških trenutaka, ne bi mogla ni jedan da izdvojim. Mislim da su mi bili najteži trenuci kad nisam verovala u sebe. Jer danas vidim da kad čovjek veruje u sebe, onda nema dalje problema. Ja sam imala sreću da puno ljudi je verovao u mene, a najviše 4 muškarca. To su Geri Hargitay, to je Parokaj, naš direktor, moj učitelj Matis i moj suprug Maša Radoj. A kažu da bilo šta čovjek može da uradi sa svojim životom u pozitivnom smislu ako samo jedan čovjek veruje u njega. Znači tu sam imala probleme da ja nisam verovala u sebe. Ste postigli ovako visok nivo, Zlatna palma, naravno to je svačija želja da dostigne takav jedan nivo. Koji su vam sad ciljevi? Šta je sljedeće? Sljedeći ciljevi su da moji 6 grana zauzmu ovo mesto. Da oni budu zlatni. I mogu da budu. Svo 6. Koliko vremena mislite da je potrebno da neko To samo od njih zavisi. Naš tim je sad dokazao da bilo kad čovjek može da bude Zlatna palma. Zašto to kažem? Zato što ja sad imam 65 godina. To neko bi rekao, to je mnogo, nije uopšte mnogo. Drugo, ovo mi je 21. godina kako sam ja u ovoj firmi. A drugo, ne samo bilo kada, nego bilo gde. Mi smo dokazali da u tako jednoj maloj zemlji, kao što je naša lepa Srbija, može 6 grana da se izgradi. Znači, bilo ko, bilo kad i bilo gde, samo kad odluči. Jer ostali uslovi su dati. Svakome. Hvala vam najlepše za intervju i u budućnosti vam želim puno uspeha u daljem radu. Hvala vam puno i ja vam želim.